Upis dece u prvi razred za školsko 2023-2024. Godinu počinje 1. aprila. Po tradiciji, osnovna škola Popinski Borci kraj marta koristi da predškolce upozna sa pravilima ponašanja i svim onim što ih očekuje sa polaskom u prvi razred. Tim povodom danas su predškolci posetili odeljenje 4-4 i 5 u Piskavcu. Utisaka puno, jer kažu mališani, jedno je kad kroz igru uče u vrtiću, a drugo će biti od septembra, kada će uz svakodnevnu nastavu morati da poštuju i određena pravila ponašanja. Ja se zovem Bogdan i prezivam se Mutavčić. Bogdane, kako je tebi bilo danas sa četvrtacima? Jel ti se sviđa škola? Da. Šta ti se najviše dopalo? Sve mi se najviše dopalo. Je li jedva čekaš da kreneš u školu ili bi još malo da ostaneš u predškolskom? Još malo bi da ostanem u predškolskom, ali škola je dobra. Ja se zovem Barbara i prezivam se Atanasković i mnogo mi se sviđa ova škola. I ova učionica i sve je uredno, sve je lepo. Je li bi još malo da ostaneš u predškolskom ili bi da kreneš što pre u školu? Još malo da ostanem u predškolskom. Ja se zovem Dunja Dumanović i mnogo je lepo tamo u predškolskom zato što nam vaspitačica vodi po prirodu i nas uči. Pošto ste danas bili ovde kod četvrtaka, jel ti se sviđa, jel voliš da kreneš u školu? Ja ću još malo tamo u predškolskom. Pa ću onda ovde. Domaćini su se potrudili da pred školcima dočaraju sve lepote školskog doba, druženja, učenja, odlazaka na ekskurzije, škole u prirodi. Za ovu priliku i učionicu su uredili, jer i ambijent igra veliku ulogu u privikavanju dece na polazak u školu. Ja se zovem Kalina Matijević i mnogo mi se sviđa u ovoj školi. Mnogo sam srećna što su došli ovi predškolci, jer došli su da vide stariju decu koja su učila svih ovih 4 godine, kao i ja. To je moje odeljenje. I meni se mnogo sviđa zato što su došli, jer to što su došli i sve što smo im mi ispričali, to će mnogo da im pomogne kada budu bili prvi i onda razred pa nadalje. Dan, ja sam Nikola Manjković i idem u školu u Popinski Borci. Moja učiteljica je Tajana Tašinović, imam 10,5 godina, ja mislim. I ja volim svoj drugare, želim ovim preškolcima, sećan polazak u školu i da uvek uče i da slušaju učiteljicu, bilo kad. Ja se zovem Silena Dinić i želim da pozdravim predškolce što su danas došli, želim da se zahvalim što su došli i mislim da će im bude mnogo lepo u prvom razredu kad dođe, želim da bude lepo i želim da kažem da uvek treba da se uči zato što će da im pomogne kad porastu i kad rade taj posao i želim samo sve dobro. Kao i prethodnih i ove godine, Popinski Borci će formirati 5 odeljenja prvog razreda. Ove godine, kao i prethodnih godina, elektronski je upis. Što se tiče sve dokumentacije, roditelji ništa od dokumentacije ne donose, jedino popunjavaju prijavu pri upisu deteta u školu i potpisuju tu prijavu, naravno, da su saglasni za upis svog deteta u prvi razred. Vrnčani ne moraju da zakazuju preko e-upisa testiranje. Škola i predškolska ustanova Radost uspešno sarađuju, pa će vaspitači obavestiti roditelje o terminima. Znači nije potrebno nikakvo zakazivanje, već će roditelji dobiti termine o upisu u prvi razred. Iz osnovne škole Popinski Borci podsjećaju roditelje da pripreme za testiranje nisu potrebne. Znači, nema potrebe uopšte da pravimo taj neki stres ili pritisak detetu. Svako dete prolazi, naravno, upisuje prvi razred, tako da nema potrebe za stres. Ja znam da i roditelji imaju stresa, ali nema potrebe. U prvi razred školske 2023-2024. Godine upisuju se deca rođena od 1. marta 2016. do 28. februara 2017. godine. Odnosno, svako dete koje do početka školske godine ima najmanje 6,5, a najviše 7,5 godina. Upis počinje 1. aprila i traje do 31. maja.